<laughs> da li su nam diplomu u u vidu 15.000 evra, znači diploma je diploma je novac. Ovaj novac se isplaćuje u mesečnim iznosima u zavisnosti od programa i plana koji smo mi ranije predali izvešte predajemo svaka tri meseca, tako da u zavisnosti od toga kakav izvešte predajemo ćemo dobiti ili nećemo dobiti drugu tranšu. Mi se nadamo će sve funkcionisati yes, besprekorno yes, kao i svim prethodnim projektima, tako da to ne smatramo za neki problem, čak nam olakšava celu priču, jer ne moramo sada da skupljamo i da se prisjećamo šta je bilo pre godinu dana, nego to ta zadnja tri meseca predajemo na tri meseca i to je yes, to. A ono što je najinteresantnije, što nismo ni pomenuli, a što je u stvari je osnovni cilj projekta, to oživljavanje sela Vukasov jer ideja je da to selo koje kada sam ja došla u Aranđelovac prvi put 90 neke godine Mene su odveli u Vukasovce, pa su mi pokazali, jer sam ja pričala o nekom divnom pogledu, oni su me odveli u Vukasovce, rekli, popeli me na brdu i rekli, evo ti pogled, kakav pogled tamo, evo ti pogled ovde. U tom trenutku su Vukasovci imali dve ili pro, tri prodavnice, imali su kafanu, imali su školu koja lepo radila. To je bilo jedno živo salo u kome se razmišljalo o još na nekoj kafani koja je trebala da bude tu gde je bio taj divan pogled. Sada su Vukasovci skoro napušteni, ima tu negde oko 200 stanovnika. Ono što se od očekivalo to je da u narednih godinu dana počne da donosi neka sredstva. To je bio jedan od uslova projekta. I ovaj drugi uslov projekta je da znači ta neka sredstva jednim delom budu ulagane u neki socijalni cilj. Ono što smo mi smislili kroz taj zasad, to je zasad višegodišnjih kultura jagodičastog voća, koje će svake godine, iz godine u godinu, donositi više. Yes, tako da yes. ćemo sledeće godine imati veći prihod nego ove godine, one tamo godine još veći yes, i to je jedan zatvoren kruk, svakako da nijedna biljka nije većna pa ni naše maline kupine i šumske jagode, šumske jagode su tu ograničene tri godine, sve ostalo je, su višegodišnje zasadi, ali one same po sebi daju sadnice, daju reznice yes, i, i neku, da tome, tako je, neku mogućnost da se ovaj, to razvije dalje. To je odlično što se kaže to bi bila sam ta neka podrška projektu hipoterapije. Upravo to, tako da mi sad praktično kroz taj zasad za budućnost konačno dolazimo do održivosti hiporehabilitacije, svakako da mislim u ovom periodu i ovog leta sredstava za to neće biti zasad još nije postignut, podignut, ovaj zemlja se priprema polako, to smo uzorali, to je zemlja koju smo kupili zahvaljujući našim fundraising aktivnostima i prikupljanju sredstava.